3 dana. 3 dana. Došla ovdje. Je li bilo tada sve u redu? Je li tada se ponašala nekako? Ona da, ali on ne. Nikad ona nije loše pričala o njemu. A kažite mi, u kakvim odnosima ste vi bili sa zetom i sa njegovom porodicom? Dobri smo, ali mrzio sve oko njega. Mi nismo nikog mrzili koliko ja osjećam. Ali eto, malo pre me znala, prije s nama nije mnogo razgovarao. Pa nisam ništa ljudi. Nisu ljudi krivi. Nisu ljudi krivi. Mi ne možemo nigda krivimo kad nisu krivi. Oni su nju volele, ona bila. Ti misli da njima lako. I financijski sve. Još gore njima. Još gore. Da, zato što sad je ljati, šta mislite vi, šta se pa ne znam. Niste bili na Slavi? Pa ja sam Slavi. Ne, mi Slavi, nismo imali goste kad je to bilo tu. A kad se to na kraj desilo? Sinuć oko 15 do 6 ili 20 do 6. Tu nego oko 20 do 6. Ja samo vidim da moj muž izlete iz kuće, a oni meni nisu hteli da pije mlekove. Vele, mi stavljamo ovdje, vi nemate mjesta. I onda, samo vi, i ja, ali meni bilo sumnjivo, moj zet kaže, ovaj što je sa mnom u kuću, da mi ne kaže, da se boje da padne. Pa, imala. A ko je vama, ja? Ni on ne zna, iz Petrovca neki, dar zet, policija, dar. Zet, ne, njihov, gdje mi je čerka udata, on je javio mom zetu ovdje. I on kaže, trči u hitnu, vozi tamo i on kaže, evo to se desilo. I uz put ja sretnem i policiju i mene stigne sanitet i tako da sam ja stigao, tako reći, skoro zajedno s njom tamo. I oni čute lekari, idi prvo tamo, dovija i inekciju, jedno, drugo, sve i pa se kaže, imamo lošu vez da vam kažem, ne morate dalje da nastavite, znam šta će da kažem. Ali on imao neki, ja znate da imao neki pištolj ili da je... Pa imao prijavljeno sve. Oni su imali. Nije, da. A otkud mi znamo šta je on imao? Kome on rekao, nije s mom rođenom ocu? Pa nije, imao, imao, i sin mu imao, i... A čime se bavio? Više sa plaše. Poljoprivredom. Poljoprivredom, da. Više sa plaše. A, da, to mu najčešće. Danju Roši. Meštana ovdje. 7 godine radi između. I ja vidim sinoć da, ja da ga nazovem, zašto ga nema, ovo nije u redu. Kaže, čekaj Tanju i Gorana, će ti kažu. I dok ja stignem, ja sam dobio kad ove poveda ja pa ja dam. Ja kad vidim da moja čerka dođe da mi gura tabletu, nemoj da mi je guraš, zna, vidim da nije sad, gotovo je. Ja vidim da ti ne, meni ne daš tabletu s tom. Moram ja to. A gdje vam je unuk? Šta on, je li on... On putuje sad iz Austrije. Aha, on je tamo. Da. Od te što su u... Naše čerke, sin. A ne ovi što su u kuću, ovi što su u kuću. Jedan mi radi u Petrovcu, Snaja pokupi dete u kolima, sinoć, ili ja, javučemo malo dete 3 godine da ne bi u strahu dete. Znaš, kaže, idi kod mame tamo, samo da ne vidi dete. Da, da ne osjeti promjenu. Če sam počela, već ne se zapade mi jaučem i jaučem i vićem, ovaj kaže ne mogu, pa šta da radim, ne mogu, samo prvi put sam je videla kad je došla. Od februara mjeseca mi je došla. A je ona tamo radi? Radi. Pa sad će njen gazda da dođe sa decom, ona tamo. Kad je on došao iz Austrije? Ko? Što ima informacije zetna? Da je on, da mu je imao zabranu ulazku, za stranu, jer napravio pisanje. Pa ima valjda 3 mjeseca. Što radi, to nasilje u porodici bilo prijavljeno nešto. Da. Ma on sa gazdom tamo i onaj... Pa nasilje, nasilje. Da, nasilje. I gazda nije mogao više, oni su imali i kuću, dao im gazda fraj, i stan, i jelo, i piće, i svega, i kad ne vredi. On je nju maltretirao i onda je gazda... Nikad noću nije spavala ona, nikad. On celu noć samo je ganja i kad je... Ujutru ide na posao. Ali je tukao? I to je radio. Ma, i to je radio. Da li i to meni je rekao. Ne smijem da kažem. A majka zna najbolje. Da, ja ne znam, meni to, to nije rekla, da mi je kazala bilo i za grlo je stego i ona isto, ona jako ga bolala. Jeste pokušali s njim da razgovarati? Ne smije, nismo smjeli. I on je pretio, pre toga mi smo čutali još u februar mjesec da će celu našu porodicu da pobije. Ali kad pijan čovjek govori svašta. Ali ja mislim, ajde. Da, pa pustite to, kao, proći će ga. Da, da.
ko bi mogao da očekuje ovakvu pandemiju. I sinoć punu torbu piva uzeo iz sela, nije se niko nadao da će on to ne uradio. I taman mali iz Austrije zove dedu, deda bio u štalu, kod njih gore. Čuo pucnja kad je pucao u mamu. Jao dedo, zašto se čuje kod vas u dvorištu pucnja? Kad je otišao, šta si radio? On ukrenuo u krištu i poslije udario njemu. Sam sebi u glavu. I sad ne znam šta da radim i kako to pričam. Došla moja sestra, došla familija. Kako ću da izdržim na grobu to? A se zna kada će biti ovo? Ne znam, ne znam šta, je li još u policijske... Pa to policija. Pa da li će se vršiti neka obdukcija, ali to je čisto u bistvu nije sumnjivo da li ovo, da li ono. Znači to... Kaže da je bio, neko je bio sa njima. Bio baš policajac i nije primetio. Bio, milicioner bio s njim i nije primetio ništa. Na Slavi. Na Slavi. Hoćeš to neki prijatelj. Pa, od... čerka od njegove sestre je... Ivan se zove. Ivan, milicioner. Ne znam. Čekerić, ne znam ja. Oni otišli i ali oni slavili. On je bio gost. I nije on primetio, on kaže, ma ništa nije bilo, pa su njegov. I samo što je izašao napolje. I otišli samo prijatelj zove. Ne znam šta se dešava u posljednje vreme, verujte, ima tih slučajeva i... Pa, šta ćeš? Na svakom koraku se ovo dešava. Ovo je katastrofa. Idemo u crkvu, zato sam sad bukala. Sad idemo tamo. Kako ide to po pravilu? Da, pripremite što mi da nam kažete. Moje ili čije? Zarić Slavica i Zarić Petrika. Držite se, šta sad? Morate i zbog unučadi i zbog...